Franci. Kako me? Pozdravljam me kako Kalčan Jalković Kujundžija iz Niš. Jer ima li ništa povovo nego kad svi mi je te od najstavno do najmolicko ova koji govorimo. Ja sam iz Niš, došaja sam u Niš, Nišamo protica kroz Niš. Ni Stambol ne možete meri sa Niš. Ne zato što sam se u njeg rodija, nego zato što je Niš jedan ubavač. Ili bi rekli jedan krupan reč. Ne Niš, nego najniš. Ajde povrati me, ajde za moju pesmu koja protica i kroz Pirot. Ajde. Živo zdravo, kako si, Arnoli si, ubavo si, a? Dobro je, Kalčo. Kako si ti? Arno, ubavo. Jeli, Kalčo, ideš li u lov? Pa po neki put, tako da ti reknem. Brila, zajci, crndači, divje, štotke u meni. Dobro oko, dobra puška. Pa kad izlezem s mojega čapu, tako bila. Ti li ne poznavaš mojega čapu? Ne poznavam. Poznala mojega čapu. Pa to je što se tište za ulovre i sve da nema živi ti, bre. Evo, srče ti pričam ništa, ovo ubavo se znam da mi neće verujete, a sve je ti s tim. Od reč do reče te tako mi ovaj pričas. Svi ste čateli za onu i babu iz Bugarskog što razbiraš u zboru kučki. Tako i ja, moj me čapan uči. I da putke tako pođo ja do pantalejsku češnju, primarno se
Kad tam sobrali se kučiki iz celniš. Lele, stade nola ja, zavivanje da zaglumeš. Primako se ja bliže, ne čuji uši da čujem što će zboru, jer razbiram kučeški, čapa me naučija. Kad oni tam zapriseniko taj zbor na kučići i zabraše ono golemo krnjo kučeno na Sofira Vilkinu, ono kad sapina, mnogo, mnogo pametno kuče. Ova koj poče? Braćo Niški kučiki i vi pobratimi krtovi. Slušajte šta nam poručuju naša braća Beligradski kučiki, po jedno Niško kuče koje se tam živi. Koje poručuju? Ovoj poručuju. Braćo Niški kučiki, mi ovam u Beligrad propadamo. Malo je što ne urušite, nego se mora da nosimo i brnjice na nos. Brnjice nećemo ni za živu u glavu. Jer sve su počele naše svadbe kučeće. I staro i malo od kučići šetuju se, vrckaju se, tražu nede. A mi sa zbrnjicu se primaknemo, trknemo gi, a brnjica znači kod, žicu napravljena ladna i prilike ne pobegne. Ako ovakojna stane, rod će mi se zatre. Pomagajte, braćo, nišlije, jer bovine nosite brnjice. Cegvika ima reč čapa talčni. Iskući moj čapo na jedan kamen, turi nogu na njeg, nakašlja se, obliznu se, gusnu malko vodicu, kako i svaki govornik, i poče. Braćo, taj pogrluk ne može se trpiti. Mi mora da pomognemo na našu braću Beligradski tuđik. I ću iskam da usvojimo ovuj rezoluciju. Koju? Ovuj. Niški kučiki, sobrani u golem zbor kod Vagdalejsku Češmu, ljutu se i bunu se na brnjice što su turene na našu braću Beligradski kučiki. Iskamo da Beligradska opština i kralj curuknu u moj naredbu. A uuu, kad ih može Niški kučiku jedan glas, avanti čapo, avanti tvoj gazda Kalča. Kakav gazda, tako i moj kuče. Pa taj tvoj pas je unikum pas. Koji moj kum? Ne, mislim, dobar pas, desna ruka. A to jes! E, polani, polani se govori da ti sričam. Pođemo ja i moj čapa u lov. Dođemo na nuli vadu, pogledam, lele, zajci, stotina gi ima. Kuku, reko, ću sad rabotim, razmislim, ako palim si jedan metak, ću tepam jednog, ostali će pobegnu, dva metka, dva ću tepam, ostali ću pobegnu, što ću radim? Razmisli se ja, te uzmem bombu. Oću na figu i baci među njih zajci. Kad sam što sam bacio, zabravio sam da čapa vrta apot. Vrta ono što se baca. Lele, reko ne, dok ja reko ne, pučo na bomba. Lele, reko te papu čište. Diže se onaj prašina, dim. Kuku, reko, kad sleže se ona prašina, onaj dim. Vidim, sedi moj čapa među njih potepani zajci. Usta drži pola bombu i nema ni jedan zub. I samo reče, šta ti je vremesto, kako je ti poludeo, bre, pizda ti mati. Ajde, bogati me. Ne ima
tadašnjeg Niša opevano u pesmama ove varoši. Bogata čerka Hadžizanferova Zona, o kojoj je opevana jedna od, spevana jedna od najljepših pesama onog vremena, Sinoć ke te vido lele zone. E, taj sika, pobratime, kad beše devojka, lele što beše lepotinja, ma upavije od ovu njojnu kjerku Mariolu, pa što imaš je pusto grlo. Pa kad zapoje u lojzanu njojnu, rakito, mori rakito, pupak mi se pomeri. Meni pričaš. Tebi pričaš, tebi pričaš, e tako je. Ajde, povratim, ajde, tepaj. Zašto, sike, zašto? U dućan dok se vrabotija, jedni vikaju majstor Kalčo, da te mi upisujemo u socijali. Koji vi reko to socijali? Pa kaže majstor Kalčo, mi se borimo da rabotimo slte 8 sata. Ja ga pogledam, reko ste poludeli mi. Pa ja cel život se borim da ne rabotim ni 2 sata, vi me baterate 8 sata. O, gospode, ne bori za to. O, ljud, to bate ljud pobe. O toj čatenje slte oglasi, lele. Moju ženu Anu napušćam za to što sam među mojim kragnovima našao jedan numera 43. Kako se moj veš pere u mojoj sopstvenoj kući, a ja nosim kragnu numera 37, to znači da me je žena zabušila sa 6 numere. Kad je takva, onda joj odobravam da potraži numera 43 i da mu se obesi o vratu. Ma, nove, sadite to. Kalčo, vidim, dobro čitaš, mora da si bio dobar đak. Pa se za četenje tako i, a račun, bi ja sam najgluplji celu školu, živi ti. Pituje me da skala učitelj. Kalčo, sinko, koliko su 2 i 2? Ja ga pogledam, ne znam, rekao, pa ništa. Kako me, kaže Kalčo, sinko, pogled, u jednu ruku dada ti turi 2 jabuke, a u drugu pa 2 jabuke. Koliko sad imaš jabuke? Ja pogledam preko, ništo. Kako me ništo? Pazi, u jednu ruku 2 jabuke, a drugu 2. Kaj me ništo, kako ništo? Prvo, ruke mi malečke, ne može mi stanu po 2 jabuke. A drugo, kude mi šlije, davaju tolke jabuke na decu, ajde, bo se sam otišli. O, bo se sam otišli. Ajde, bolje, da te niko. E, tako, čekaj,
Da li da popijemo? A? Da li da popijem? Ček, da izračunjam. Da li da popijem ili da ne popijem? Ček, na pulkiću. Ček, oko. Oću, neću, oću, neću, oću. Ispade na neću. More, ti li će mi za popijem? Čuješ mene, bre. Za to li će mi za majicu? Ajde, ajde ti se zavljati. Ajde, bre, ajde. Banho.